Ne diyor? Mahlog interesuje šta ima unutra. Sad će Igor u napad. Šta radite, dečaci i devojčice? Jesu dobri? Jesu, ko dobri su? Naručali su se. Sad ćemo da im damo i granulice. A samo je ona oko tebe, jel? Kaj, kaka je lepa, kaka je bila šugava. Šugava je bila, šugava.